E sad, imam pitanje, Dragane, za vas. Ove nedelje ste imali jedan, da kažem, verbalni okršaj sa Mišom Ćulibrkom. Mićo. Da. Ja sam ga kontaktirala. Mislila sam da ga pozovem u jutarnji program ovde da zajedno prosto se ova tema raspravi koja je izašla, vezana za novac i za vaše besplatne primjerke koje ste vi dostavili na sajmu. On je rekao da je vama država uplatila 6 miliona dinara. Kako vi to komentarišete? Pa komentarišem... Ali bez uvreda, gospodina Ćulibrka, on nije tu, molim vas. Pa šta ću mu ja što on nije tu? Evo sada citiram doktora Šešelja koji kod vas na vašu primjedbu ili primjedbu vaše kolege, već se ne sećam, isto tako kao nemoj da pominješ toga jer nije tu, pa ste ga zvali. Pa ste vi zvali gospodina Ćulibrka, jel on hteo dođe? Pa nije hteo dođe. Pa sam ja kriv što on nije hteo dođe. Pa sam ja kriv što je on mali uplašeni miš. Mali sedi uplašeni miš kome čak ni brada ne omogućava da sakrije karakter pizde. Dakle, to je jedna pizda ljudska, da završim, molim vas, pitali ste me, to je jedna ljudska pizda. Ne možete tako da pričate u programu. Mogu da citiram Gorana Markovića, scenaristu Variole Vere. Mogu. Dobro, tamo je bila... To je nešto drugo, to je film. Tamo se dozvoljava psovka. Pa ovo nije pio, ovo nije, izvinjavam se, pizda nije psovka. Pizda je karakterna osobina. Zbog čega je taj vaš postupak? Zbog čega je vaš taj postupak? Gospoda kamermani me razumeju, smeju se, razumeju šta je. Pustite kamermani, ime lako, oni se ne slikaju. Mića Ćulibrk je pizda. Nemojte, molim vas, to u jutarnjem programu. To stvarno nije korektno, nemojte, molim vas. A zašto? Što mi se vi ljudi u Srbiji ne znaju? Zašto je baš taj postupak davanja besplatnih primjeraka novina dočeka na nož? A nije dočeka na nož nigde, osim kod Olje Bečković i kod pizde Miće Ćulibrk. Molim vas, nemojte u jutarnjem programu tako da se izražavate. Pa šta ću vam ja, možete me prekinete, šta je već vaše pravo. Vi ste domaćica ovog programa. Dakle, morate mi dati da sad ja objasnim. Šta zna Borko o tome? Samo bez psovki. Borko nije, pa to nije psovka. Pizda je karakterna osobina, ali evo neću, zato što ste me lepo, pošto ste me lepo zamolili i tako ste šarmantni i lepi, neću više da koristim tu reč i neću da govorim da je Mića Ćulibrka pizda. Nemojte više govoriti. Iako on jeste ljudska i karakterna pizda. I ovdje smo završili se s tim. Dakle, dogovorili smo se da je Mića Ćulibrk pizda, a sad objasnim i ovu drugu stvar. Mića Ćulibrk, taj čovek koji je hodajuća karikatura novinarstva, dakle, čovek... Dobro, ali molim vas, on je glavni odgovorni urednik NIN-a. E pa, to su eminentne novine. Sama činjenica da je taj takav pizdoliki čovek, glavni urednik nekad kultnog NIN-a, govori o tragediji srpskog novinarstva. NIN, čiji je glavni urednik nekad bio Frano Barbieri, čiji je glavni urednik nekad bio... Dobro. Najveći srpski novinar u kome je pisao najbolje tekstove pokojni moj veliki prijatelj Aleksandar Tijević, sada uređuje taj takav Mića Ćulibrk. I taj takav Mića Ćulibrk ode kod one hejterke, kod onog zla na dve noge, Olje Bečković, i mrtav ladan slaže, neometan od nje, od voditeljke, neometan od drugog gosta koji je sve znao o tome, naše kolege iz jednog drugog nedeljnika. Dakle, mrtav ladan kaže da mi iz dnevnih novina, Informer, Srpski telegraf, Alo, Kurir, zarađujemo pare na zarazi, optuži nas... da zarađujemo na zarazi. I vi meni se sad ovdje sprečavate da ja kažem šta ja mislim o njemu. Naravno da je pizda. Samo pizda to može da kaže. Samo ljudska i karakterna. Zarađujete? Pa kako zarađujemo? Evo sad ću da vam ispričam sve.